U velikoj dvorani Sava centra nastupiće tri trubačka orkestra. Pre svega, dakle, da ih predstavimo, orkestar Ekrema Mamutovića iz Vranja, koji je sprečen zbog određenih obaveza da danas bude sa nama, ali tu su, dakle, jako važna druga dva orkestra, orkestar Bojana Ristića iz Vladičinog Hana, i Bojan je sa nama, dobrodošli. Zlatna, samo najbolji orkestar Guče, je li tako, 2016. Da, i posle ćemo kasnije malo pričati i o utiscima, jer su bili vrlo emotivni kada ste osvojili ovu značajnu nagradu. I orkestar Saše Krstića iz Surdulice će nastupiti 29. Saša Krstić sa nama, Zlatna truba Guče 2016. Dobrodošli. Čitava ideja je krenula od gospodina Vladana Cerovića i možemo reći ljubavi prema trubi i zapravo, dakle, pokušaja da se napravi neka vrsta male Guče u Beogradu i da to bude početak nekih drugih novih festivala i nove ljubavi prema trubi koju svi posebno, dakle, volimo. Vladan Cerović sa nama takođe. Gospodin Vuk Žugić ispred Sava centra.
dobrodošli. On će nam reći, dakle, i utiske Sava centra i uopšte kako je došlo do ove saradnje i realizacije koncerta. A sa nama je gospodin Dobrosav Gročić, koji je zamenik umetničkog direktora Akuda Lola. Oni su postoje, dakle, od 44. godine, a krajem novembra su spektakularno obeležili rođendan upravo, dakle, u Velikoj sali Sava centra i oni će 29. decembra nastupati zajedno sa ova tri trubačka orkestra. Dobrodošli. E sada, dakle, da krenemo sa čitavom pričom koja je vama interesantna medijima i hajde najpre da čujemo gospodina Vladana Cerovića i kako je nastala ideja za ovakav jedan koncert i njegovu realizaciju. Nekoliko puta sam boravio u Vladičinom Hanu koji je definitivno kolevka trube i odatle najvrsniji orkestri iz tog kraja uvek pobeđuju na Guči i bilo mi je zanimljivo zašto nikada nisu bili dobro predstavljeni u Beogradu i zbog čega se malo zna, recimo, da je Saša Krstić tri puta uzastopce osvajao zlatnu trubu na Guči, a čoveka slabo ljudi znaju. Tako da ove ideje je potekla sa tim nekim razlogom da predstavimo te najznačajnije trubače iz jedne takve, sa jedne takve manifestacije kao što je Guča, koja nas predstavlja svuda u svetu, za Guču svi znaju, a mi ovde ne znamo za te pobednike. Tako da, eto, ovo će biti prilika da Beograd čuje zaista te vrsne majstore trube, kao što su Saša Krstić, Bojan Ristić, Ekrem Mamutović. Ekrem vas je sve pozdravio i zaista mu je žao što nije mogao da dođe o nastupu u inostranstvu, ali eto, prilike 29. decembra da ga vidite, on je ove godine bio šampion šampiona Guče, među najvećim majstrima koji su do sada osvajali Guču, on je izabran ove godine kao šampion i to će biti zaista jedan spektakl gde ćemo čuti tri pobednička orkestra, najbolje od najboljih. Zaista mi je drago što je danas sa nama orkestar Bojana Ristića, imali ste priliku da ga čujete, posle ćemo još malo sa njima da se veselimo. Jako mi je drago što smo ostvarili saradnju sa Sava centrom, da je Sava centar razumeo šta je u stvari ta neka ideja promocije srpske tradicije. Tu sa nama u celoj priči i Akademsko kulturno-umetničko društvo Lola, o kome ne treba mnogo trošiti reči, to je jedno od najvrsnijih, dakle, kulturno-umetničkih društava u zemlji, koji zaista imaju najbolje koreografije i jedno, zaista će biti veliko veselje gledati ih i slušati, kao i ove orkestre koji su sa nama ovde danas. Kakav spektakl, u stvari, kako all-star veče, u Americi bi rekli all-star weekend, LeBron James, Kevin Durant i Steph Curry, a mi ovde kažemo Sava centru 29. decembra, Ekrem Mamutović, Bojan Ristić i Saša Krstić. Jedna stvarno neverovatna, da kažem, dimenzija predstavljanja našeg najlepšeg zvuka Srbije, još začinjena sa sjajnim ansamblom Akud Lola, prosto to će biti pravo novogodišnje uživanje, ono, praznik i za oči, i za uši, i za srce. Dovoljno je samo da dođemo i da se prepustimo ovim čarobnjacima trube i da iza toga izađemo svi srećni, radosni i sa velikim očekivanjima za narednu godinu. Vaši utisci, Bojane, dakle, još to očekivanja, beogradska publika i život sa trubom uz trubu, za trubu. Meni je ovaj koncert stvarno od velikog značaja zato što znam od kad postoje svi trubači koji se takmiču u Guči, nikad do sad nisu imali solistički koncert kao pobednici Guče. Tako da ovaj koncert mi je stvarno od velikog značaja i očekivanja su velika, naravno, svi ljubitelji trube. Ja se nadam da će svi Beograđani, moji Hančani, Vrnjanci koji sve već znaju za ovaj koncert i doći će u velikom broju. I nadam se da će da čuju i da prepoznaju stvarno majstore trube i šampione trube. Prvi susret sa trubom bio je sa koliko godina? Sa 8 godina. A nakon toga već 14 kvalifikacija za sabor trubača, ali tako? Tako je. Prvi put sa 14 godina sam se takmičio i napravio svoj orkestar i pobedio kao najbolji mladi trubač.
i onda, onda sam krenuo da se aktivno bavim ovim poslom. Poseban deo rada jeste, kako je kažem, aranžman za trubu vezan za određene pesme i hitove koje znamo, kao što je, na primjer, La Bamba, Maljčiki, ali i Pukni Zoro. Tako je. Pukni Zoro je nastalo, Magnifico je moj veliki prijatelj, zadnje dva albuma sam ja snimao za njega, tako da više puta smo i nastupali zajedno i mogu da kažem da Pukni Zoro je jedna od omiljih mojih pesama i tako da uvek gledamo da tu pesmu gde sviramo, da se predstavimo s njom. Možemo i kasnije možda tako da čujemo, odlično. Postoji li trema pred beogradski koncert? To sam već rekao, da, zato što prvi put je ovaj koncert, zato mislim, mi smo svirali koncerti po Evropi, po svetu, ali ovo je po prvi put u Sava centru kao svoj koncert, kao šampioni trube. Očekujući svakako uspeh, danas kakvi su utisci? Pa kako da vam kažem, utisci su veoma dobri. Ja kao mlad trubač sam mislio da ću da dobijem te tri nagrade, ali malo... Verovali. Da prođe vreme, ali s obzirom na to da sam ja pokazao dobru muziku i kvalitetnu muziku, ja sam to i dobio. Jel postoje moment kada u sviranju je bila želja neka i neka ljutnja i da se ostavi truba? Pa ne, ja iskreno, ja živim za trubu, ja najviše volim posle moje porodice trubu, tako da mi truba nikad nije ono da kaže me da je izbacim i to. Šta za vas znači beogradski koncert? Za mene znači stvarno mnogo, jer što je rekao Bojan, znači prvi put se održava solistički koncert, već... Evo koliko godina se održavalo sabor, 56 godina, do sad niko se to nije setio da odradi, evo gospodin je to i smislio i hvala mu na tome što je to odradio, ja mislim da je to prava stvar što je on uradio i mislim da će to da se održi dosta godine i da to funkcioniše lepo. Ja bih prvo želeo da se zahvalim na pozivu, jer velika je čast učestvovati ovde i da čestitam gospodinu Ceroviću na ideji da ovako nešto organizuje. Kad pročitate sam naslov gore, Šampioni trube, osjećate ogromnu čast, zadovoljstvo i obavezu da uradite to ono što treba, da predstavite istoriju, koreografije, igre, ujedinjeno sa muzikom, ono što predstavlja naš narod. Kažem, stvarno nam je velika čast i zadovoljstvo i mislim da ćemo odgovoriti na sve pozive, bilo da igramo naše koreografije ili da pravimo koreografiju uz melodije koje će oni svirati, a to smo već radili vrlo, vrlo uspešno. Thank you.